Kad vam dođe predsednik Srbije u posetu, to je svakako važan događaj, jer smo iskoristili priliku da razne teme i razne muke koje Pirot ima dodirnemo, pre svega privredne muke koje imamo sa Tigrom AD i Tigar Tajer su u odličnom stanju, ali sa Tigrom AD i Ahamurom 1. maj. Svrha posete jeste bila obilazak škole, ali kao što sam rekao, dodirnuli smo i druge teme. Hvala na pomoći, mi smo sa državom veoma zadovoljni u poslednje vreme. Dve škole renoviramo, nadam se da ćemo još dve renovirati, onako kako smo se dogovarali sa Kancelarijom za javno ulaganja. Dakle, negde oko 80-90 milijana dinara je ulaganje u osnovnu školu 8. septembar, zajedno sa osnovnom i srednjom školom Mladost, a očekuje nas renoviranje gimnazije i renoviranje osnovne škole Sveti Sava. Pored toga, od Ministarstva privrede smo dobili podršku za renoviranje dvorišta osnovne škole Dušan Radović, podršku za renoviranje parka na Kaleu, bazen smo radili zajedno sa državom, most na drugom ringu i još mnoge druge infrastrukturalne projekte. Tako da možemo da kažemo da smo zadovoljni, da izražimo reči i zahvalnosti i zadovoljstva i pohvale. Popričali smo onako u hodu sa predsednikom Vučićem i o nekim drugim podrškama. Vidite da je on rekao u izjavi medijima da će podržati obnovu fasada i obnovu trga pirotskih oslobodioca i ratnika, odnosno onaj deo trga koji je nezavršen, tako da se nadam da ćemo uspešnu saradnju sa državom nastaviti i dalje. Rekao sam da smo daleko od toga da smo zadovoljni što se tiče brojem dece i natalitetom, ali da smo u zadnjih par godina zaustavili negativni trend, što je najznačajnije za nas. Dakle, od negativnog trenda smo krenuli u pozitivni trend, imamo u zadnjih par godina više broja novorođene dece. Rekao sam da imamo razne nivoje podrške roditeljstvu, od podrške trećem detetu u porodici do pomoći nezaposlenim majkama, do toga da podržavamo projekte kroz lokalni plan akcije za decu. Da je po meni jedan od najbitnijih stvari, pored toga što je lokalna samouprava učinila dosta na podizanju kvaliteta života u Pirotu, jeste otvaranje fabrike Tigar Tajersa, 500 novih radnih mesta i mnogo novih radnih mesta kroz dobavljače Tigra, dakle posredno i neposredno zaposlenih, su doveli do toga da mladi bračni parovi se lakše odlučuju da rađaju decu. Kao što vidite, u ovom delu grada je veliki građevinski poduhvat, zahvat da se grade stanovi, dakle odmah ljudi kada dođu do posla i do dobre plate rađaju decu i kupuju stanove. To je recept za obnovu Srbije. Da, to je prvi put se u Pirotu posle više decenija događa jedan mali fenomen da imamo dosta radnika sa strane. Dakle, van Pirota uvijek su Piroćanci išli u Niš ili dalje Beograd i u inostranstvo da rade. Sad imamo ovde u pre svega Tajersu, ali na koridoru i na mnogim drugim gradilištima ljude sa strane iz Niša, iz Kruševca, iz Subotice, pa čak i iz inostranstva.